Posebna iskrenost u izrazu odlika je glume Ljubomira Bandovića, koji veruje da su nam istine potrebne i da je pozorište mesto gde se one govore. To je, kaže, mesto podsjećanja da smo ljudi kojima su potrebni drugi ljudi. Da su naši strahovi razumljiviji kada su racionalizovani, kada ih osvestimo i podelimo sa drugima. Glumu doživljava i kao prostor da od sebe pravi boljeg čoveka. Da nakon toliko književnosti, psihologije i psiholoških odnosa, kroz koje prolazi gradeći sve te likove, saznaje mnogo toga što sebi nije znao. Kao i to da gluma podrazumeva da bolje upozna, prihvati i razume ljude. Rođen je u Beranama, odrastao i školovao se u Vranju. Na Fakultet dramskih umetnosti u klasu Vladimira Jevtovića primljen je nakon završenog 3. razreda srednje škole. Bio je stipendista Narodnog pozorišta. Trenutno ima status slobodnog umetnika. Bandović je u pozorištu odigrao brojne uloge, ali je posebno ono u predstavi Ćef, gde svedenim sredstvima, a veoma upečatljivo tumači duboku tragediju, patnju žrtve rata i političkih konflikata. Izuzetno oblikuje lik ratnog invalida, koji pored svega zadržao vedrinu duha, radoznalost i samoironiju. Kao Ilija Čvorović u Balkanskom špijunu, tom simbolu političke paranoje i manije gonjenja od stranih plaćenika i domaćih izdajnika, brusi iracionalni patriotizam i veru da i život treba dati za tuđe ideale. Kao Sava Odžačar u klaustrofobičnoj komediji je oličenje dobrote, iskrenosti i plemenitosti. Kada nije u pozorištu na probama, Bandović snima nove filmske i televizijske kadrove. Uveče se posvećuje svojim junacima na scenama gotovo svih beogradskih pozorišta. Veruje da je disciplina pola posla i da je gluma stalni rad koji podrazumeva da se sobom bavi 24 sata. Da njegova profesija nije sprint, već maraton i da nema komedije bez tragedije. On je uvek duhovit, mudar, nežan, vedar i otvoren. Kolegi i publiku osvaja svojom neposrednošću. Nekako je sa sobom i drugim ljudima na ti, ali je s umetnošću uvek na vi. Odgovorno posvećen i najmanjem zadatku. To je Vranje, početak 80-ih. Mama i tata dobijaju karte preko sindikata u svojoj fabrici. Naravno, kao fabrički ljudi, posle pogona, smene među mašinama, kome se ide u pozorište i to Burazir i ja uzmemo. I sećam se tačno i predstave, to je kraljevačka predstava, moj otac, socijalistički kulak. Kasnije sam upoznao sve te kraljevačke ansambli, sprijateljili se i tako dalje. I sećam se momenta kad kolega kaže koleginici, aj ti do zida da mi ne padneš, a zida nema. I smeh u publici kao odobravanje i definicija u mojoj glavi da je ovo jedno dobrovoljno prihvatanje nove stvarnosti, što je i tekako svečano i veličanstveno u odnosu na laž. I tog momenta sam ostao tamo. Nikad nisam izašao iz pozorišta od tada. Jer sam vrlo brzo posle toga otišao na neki audicija za prijem novih članova u Vranjsko pozorište. Kao mlad, ne znam, imao sam, možda sam bio 7. ili 8. razred. I u jednom momentu je bila tuča između rukometa i pozorišta, pozorište je pobedilo i drago mi je. Pogledate sad dnevnik 2. i 3. godine gimnazije, ja u 2. godini imam oko 200 izostanaka, u 3. oko 300. Samo prođem pored gimnazije i nastavim u pozorište. Ali sam imao sreće, Ljilja Krstić, razredna moja, francuski predavala. Ona je znala da ja nisam po kockarnicama, da nisam po ulici, nego da sam u pozorištu, pa mi je te časove makar pravdala. E onda to razredni ispit i bežanija posle 3. gimnazije na fakultet. U suštini došao sam da vidim kako je i šta i imao sam sreće, Vlada Jevtović primao klasu. Dopao sam mu se i tako. Rano sam ja još u Vranju to osvestio da je
scena je moja. Mislim, ja ću na ulici da se, da budem šeprtlja i da ne znam šta i kako. Ili ne znam, u nekom, nekoj drugoj konstelaciji, ali na sceni vrlo dobro znam šta ću i kako ću. I mirno sam ja to, čak i to Vladino pije, pa gde ste vi do sad? Ako malo. Rekao, pa nisam znao za ovu rokadu, putovao sam. A dakle ste doputovali, tako je krenuo razgovor. Zanimljivo je što me prekinuo u pola monologa. Kaže, čekajte, vi ćete sad da napunite 18 godina, za koji dan? Ja kažem, da. Pa šta su vam radili? Jer već sam bio nekako sa 17-18 godina, što oformljen i jaka brada i ovo i ono, to im je bilo zanimljivo, ne znam, zalisci. Rano sam ostario, valjda. I tako sve jedno s drugim, onda sam bio najmlađi na klasi, onda sam, ovaj. I to ima neku svoju lepotu i neku svoju cenu. Onda sam se na najbolji mogući način i razvijao u nekoj objektivnoj stvarnosti sa ljudima koji ti kažu, koji neće da ti oćute zato što si brat ili ovaj, drug ili tako dalje, nego onako kao za neku veću stvar, pa ne smeš da... Bilo je dobro, bilo je baš dobro. Naučio sam najpre da je ovo sve jedna kolektivna stvar. Da ja bez partnera nisam niko. Ovaj, to je jedan skup koreografija verbalnih, emotivnih, psiholoških, mentalnih koja mora dobro da se navežba i onda to bude kao simfonija na kraju. To bude ta neka uzvišena realnost koja je lepša od ove i u kojoj bi rađe živjeli, za koju bi platili kartu. Prvo to, drugo, te duge trepavice i taj neki severno-crnogorski šarm, valjda, koji u meni i dalje bukti, je morao u jednom momentu da se malo okroji. Ja sam tokom prve godine i na hodniku sipao imitacije, najavljivo da ću u drugoj godini biti, da će mi druga godina biti dobra. E onda kad je došao taj moj poligon, to kao, žovijalnost, e onda je Vlada počeo, ne valja, ne valja, ne valja, još jednom, ne valja, tako da sam, da je jedan čas, to je bilo pred kolokvijum druge godine, ne znam, Ljubo, možda sam ja požurio, možda vi još uvijek niste za ovu školu. Tri noći nisam spao. E onda na kraju, pred dan na kolokvijum, me pozvao u kancelariju, kaže, kako ste? Pa rekao, nisam baš, ne, kaže, vidim. Čovjek ima jedna podešavanja kad je autoput čist, i kad je nov i kad je auto dobar, ali druga podešavanja se dešavaju kad autoput nije dobar i kad auto nije dobar koji vozite. Ja sam htio da vidim kako funkcionišete u problemu. Pa rekao, kako vam se čini? Imate dobar kolokvijum, bešte. Rade, ja i Ćoću. I odgovor nam treba za ovo zemaljskog života. Niko je malo nervozan, ne zamjeri nam. Hoteli, vile, apartmani, golf tereni, aerodrom, spa, znaš ti što će tu sve biti. Alo. Ne može. Filmovi i muzika su mene najviše oblikovali. Oblikovala su me leta i zime kod bake u Crnoj Gori, gde od njeno sedmoro, to jest osmoro dece dođe po dvoje unučadi. Pa se čak i razapne šator u dvorištu, nema mesta da se spava u kući. Pa se neka i vojnička, kako kažem, metodologija poštovala ko kad jede, kad je kupatilo, kad je igranje. Sećam se tih bakinih rečenica kad se mi ljutimo što ne možemo na fudbal, ona kaže, sine, ali da bi ti radio ono što hoćeš onako kako hoćeš, prvo bi najbolje bilo da uradiš ono što moraš onako kako moraš. Mislim, da zaslužiš to što želiš. Tako da, opet, nisam se odricao toga koliko god da sam bio u situaciji da uzletim i da, ajde i to monetarno čovjek napreduje, počne više da zarađuje. Pa bude nekih neiživljenih stvari koje zadovolji čovjek brzo, ali Bogu hvala, meni je valjda to došlo u nekim zrelim godinama kad više nisam klinac pa sam umeo s tim nekako.
Doktor, piši. Ovako piši. Zastavnik Jokić Mane, bez oca i majke. Sam sebi predak, sebi i potomak. Iz duge loze sam oniklih pre kojih nema ništa, a posle kojih još i manje. Ova je lud. Na drugoj godini je već vlada poslao nas par, ne znam, Šoneta i Andreju, Nebojša Bilovanović, Andrej Šepetkovski, u atelje, Goran Marković radi u turneju, mene je poslao u Narodno, Greca Mirković radi u posljednju bitku Knjeginje Milice, onda sam ja dobio stipendiju Narodnog i ostao tamo. To je isto vrlo bitno, taj vlada je znao koga u koji kanal, kome šta pripada. Da bi došao nas nekako, da ti prvi koraci budu na sigurnom. Heda, da budem potpuno iskren, ja ne bih baš voleo ako bi taj gospodin nastavio da ovde dolazi i odlazi. I vidiš, ako bi on kao suvišan, kao nasrtljivac, uspeo da se uvuče u... Droga. Da, to onda znači da ja postajem beskućnik. Mm. Zanat koji se nikad ne usavrši. Zanat na koji se nose različite kutije alata. Koliko puta mi je na snimanju trebalo onaj alat koji sam juče u pozorištu koristio. Ako čovek stvarno ovim hoće se bavi i leže i ustaje sa tim, mislim da mora da miri stvari u sebi, kao što sam pomirio Vranje Andrijevicu i evo sad Beograd, to urbano i ruralno, tako mirim i tu operu i tu dramu, taj psihološki realizam u sebi. Sad u ovim godinama već počinjem da razumem i Kubricka. Nisam ga mogao kao klinac. Mislim, nezavršena posla. Što ne ode kući? A? Žena tvoja, mora da joj nije bilo lako. A kome je bilo lako? Tebi. Jel tebi bilo lako? A svi smo mi samo ljudi, efendiju. Svi moramo budemo zahvalni toj prvoj postavi. To je tako podignuta lestvica. Onako, na najlepši mogući način. I autorski i izvođački. I ne znate od koga pre da učite. Bobe Aligrudića, od Cice Perovića, od Paje Uvisića, od Bore, Gage, Milene, Rada Savićević. Tako da, i ta škola je ostala dobra. Tamo se i dalje biraju njuške. Izađe sa akademije, odmah je spreman da uzme neki mač i da se bori za neku ljubav, neke Julije. Dobro je, mislim, ovaj naš autoput je još uvek dobar. Dobar dan. Dobroveče, ministre. Dobar dan, veče. Veče. Veče, da, meni. Sedi. U poslu si, a? Pa da, pišem nešto. Šta pišeš? Sastavljam neke školske gramatike za srpski i staroslovenski. Nego pusti to. Kojim dobrom ti kod mene? Rekao da svratim, da te vidim, da se porazgovaramo malo, što kažu. Baš ti, ministre, imaš vremena za mene. Sećam se Salka, sad najviše, kad pričamo o umetnosti, Čejf. I taj bosanac bez nogu, u kolicima, najvedriji lik na sceni, uvek spreman za, što bi oni rekli, za jebanciju. To kako sam bivao bolje posle te predstave, kako je to bilo lekovito za mene, a mnogi kažu, jer su ljudi koji su to gledali po 11, 12, 17 puta, da se to ubraja u onu kategoriju lekovitog pozorišta. Mislim da je to
ako mi glumci možemo da dosegnemo umetnost, da je to umetnost, da je ta sinergija, to disanje zajedničko na sceni, kad ja znam šta Duda misli sad, jer sam čuo kako je rekla prethodnu repliku. To je neka umetnost kojoj se mi nadamo i kojoj težimo, koju neko ima sreće da prepozna i da prizna. Ne dešava se često, zato što stvarno nismo autori. Ali se ovaj, kad se desi, onda je veličanstveno. Desi! Nemojte bez veze. Saško! Nisam znao. Koje nisam znao? Ovo! Ma pusti to, je bajga, da šta valjala imao bi ih još, jel ako? Pa gdje mi je Mirko? Gdje si momčino, a? O, nas bez beli ne pamti, jel bi? Hodi ovamo da te nešto pita. A jes porast. Verovati u drugo. A uvek znati gde je povratak nazad. Ja mislim da je, meni je makar tako jednostavnije da postavim, jer gluma je i način mišljenja. Gluma je i zastupanje stava na sceni, ako to lik traži. Način na koji se to radi. Odigraću, ne znam, Blagoja u Pazarnom danu, koji je onako neobrazovani kreten, jedan koji preko stranke dolazi do neke moći i tako dalje. A onda ću sutra večer da odigram tog Salka ili da odigram Savu Odžačara, neke najdivnije, najlirskije ljude. Vidim da je uvek povratak meni to što sam ja i što sam svestan da u sebi imam i Blagoja i Savu. Jedan moj komšija, a inače baš gospodin čovjek. Krenuo u oči, novi godine da bacite. I zaglavio se u liftu. Ovi kad su ga oglavili, videli da je on proveo dva dana u liftu i jedući ono što je poneo da baci. Divne džubre! No džubre dok nije ogladnio moj. Morate van zone komfora. Morate da dajete sebi izazove. Ja sad to pričam kao da sam nešto filozof veliki i da znam, mene je jednostavno nateralo. Ja sam radio i po kafićima i na vratima i u šanku. Nisam se libio upoznavanja života na ove ili one načine. Stopirali, spavali pod vedrim nebom, vozili 1000 km zato što smo zaljubljeni. Bežao od kuće zbog neke nepravde koja nije ni meni, nego burazir je nešto dobio po ćuši, a nije bio ni kriv ni dužan i ja sam zapalio od kuće. Imao sam 15 godina. Mislim, nekako, tražite se da biste se našli. Puštajte se u život. Ne može, ima tu, pogotovo ovo vreme sad, to sa mamine supe, pa baviti se ovim stvarima, želucem, iznutricama, krvlju, mesom, kostima, to ne može. Ne može iz te zone komfora. Mora malo se živi život, mora malo se ostari pre vremena, mora malo se ne zna otkud ja u ovom kanalu kad sam pio u onoj kafani. Mislim, ne promoviš sad neke lepe stvari, ali nekako nemojte se plašiti sadržaja. Jer da biste pravili sadržaj, morate imati u sebi sadržaj koji formirate, koji koristite malo od ovoga, malo od onoga. To su kao recepti, kao kuhinja. Ne, ništa, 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 ništa. Molim. Kažem, zašto ne bih odmah otišao da proverim lice mesta? Možda su tamo ostali neki tragovi, na kraju krajeva, vi ste govorili o dokazima, jel? Da, dobro, upravo ste na kutu gospođe Brigitte. Proverim. Sjećam se jedne probe hipnoze, jedne ljubavi, i Duško i Sale kaže, i taj tvoj komad lica. I sećam se te formula komad lica. Jer, kaže, ti nešto napuniš scenu, taman. Kao nikad ne prelije i nikad ne fali. Pa, ne znam, sugestija bila iskoristi to i za ovo ili ne znam šta je već bio kontekst. Kad smo mi izašli s premijerom klaustrofobičnim, da je on meni tad posle premijere rekao, piše nešto, i hoću te tu i posle dužeg vremena kao. Mislim, ja sad ne smem, kad počnem da se sećam šta je on meni sve kao pohvalu izgovorio te noći posle premijere, onako opet me neki trnci prođu, a vezano za Batu. Kaže, kad mi je Bata otišao ovo pozorište, mi je postalo zgrada.
A kad si mi ti došao, ova zgrada mi opet postala pozorište. I sad ja uz zid koji na streljanju, ne umem te komplimente tolike da prihvatim. Mislim, ne dam sebi da poverujem do kraja. Jo Bože, hvala ti! Kako je divna ova nebeska muzika! Čuješ ti ovo, Sojo, a? Jel čuješ ti šta sve ima tamo gde je velika civilizacija? Gde ljudi žive kao ljudi, a ne kao mi u mraku ove naše jadne planete koja je u konstantnim ratovima. Bata imao tu neku večnu istinu. Šta god kaže, to je tako i nikako drugačije. Evo, sinoć, balkanski špijun, ne znam koji već po redu, recimo da je 100 i neki, ili 80 i neki. I 80 i nešto puta se borim sa replikom mene ako se sete na dan bezbednosti, sete se ako se ne sete nikom ništa, jer vidim da publika nikad ne odreaguje na to, što mi nije sad neki primarni cilj, ali očigledno je to batino. Ja samo treba da izgovorim. Ali ovo drugo su prihvatili da bude i moje, da delim sa batom. Ali to je samo batino. I onda sam iz najlepše moguće namere, i tu sam imao i podršku kolega, kad dođe ta replika, ja malo odam omaž, ba, i kažem, a mene ako se sete na dan bez... I oni ga prepoznaju i tu bude neki lep pozdrav. Ne znam kako da ga nazovem. E, danas pijem svojevoljno. Jesam ja zaboravio 30 godina brata. Nis, ne bi ja zatopila Ilija. A, nego nazdravljaš što sam ja pao, jeli? Ne, nego što sam se ja zaposlila. U Beogradu, Ilija! Čekaj bre. Majke mi, tebe nisam se zaposlila. U ponedeljka krećem da radim, stvarno, tata. Stvarno? Stvarno! Jo, gospode, draj, pa i meni nešto lepo da se desi! Daj da nazvalimo! Žive mi, sine, neka ti je sa srećom i pazi šta radiš. Prvo ga pročitam jedno dva, tri puta, pa kad vidim da umem da ga prepričam, onda kreće učenje teksta, kao alata. A uloga, metoda kako dolazim do nečega. Ponekad mi treba da optrčim nešto oko seta, ponekad mi treba da se smirim, da ne pričam ni sa kim par minuta, u zavisnosti šta je zadatak. Čitanje uloge, sve piše. Čak i kad vi niste u sceni, ima druga scena u kojoj govore o vama. Tako, pročitajte sve, ali piše ko ste, piše šta ste, šta želite, čega se plačete, šta morate da izbegnete, ko vam smeta, što je ta anegdota o Milivoju Živanoviću, gde su vrata i koga mrzim. Mislim, na toliko, na te dve, tri nogare može cela uloga da stane. Braco Bulić. Srđan, a vi ste kuvar? Pa, a nije, vi ste onaj glumac! Pa vi ste glumili u onom filmu s malim Draganom, ne, s ovim drugim Draganom. Nikolićem. Nikolićem, ja. Jes. To je jedna mala uloga, igrao sam njegovog unuka. Ma, mala, velika, ja vas umjetnike jako gotivim. Ono, vi ste tako osjetljive dušice, nema šta. Pa jes. Jedino što sam primetio da moram, to je da se javim svima pre izlaska na scenu. Ne volim da kolegu prvi put večeras vidim na scenu. Moramo da se vidimo na hodniku, u garderobi, u bife, mislim... Jer svaki dan je drugačiji i svaka energija, svaki dan nosi svoju neku energiju. Jedno zdravo ne znači da je isto to zdravo sutra, ne podrazumevam ga. Nego volim ono što kažu da se njušnemo pre predstave, da se vidimo energetski gde smo, jesmo spavali, jesmo doručkovali, jesmo... To mi je jedino, čak sam i dosadan, da ide po garderobama i kao, ej, samo da se javim. Dobro, javio sam se kao i... Ali, da, raznih. Pred salka sam voleo, recimo, da sedem tu stolicu, pobegnem iz bifea, već 20 minuta ranije. Mislim, drugi znak, ja sam već u invalidskim kolicima i obično imam vremena da zadremam 2 minuta. Nešto mi se to dopalo i čini mi se da je odatle taj moj večito zarobljeni salko i se budio u sebi, ono, ne znam.
I kada bih stvorio te neke metode i to kao moram triput da stisnem kvaku i to, bežao bih od toga. Plašim se tih stvari. Kako kaže budala, osjećam se veli dužan. I stalno otad, Kamo, Klara, donose ili ćevape ili pljeskavicu, a ponekad, ponekad i suđuke. A mogao je pobjeći s lica nesreće, ali... Nije pobjegao. Nije pobjegao. A moje sve. I moj dom, i moj zatvor, i moja crkva, i moj pakao, i moj podrum, i moje potkrovlje, sve moje. Prihvatilo me ovako, nikad me nije izneverilo. Nikad nije bilo nepravedno prema meni. Najlepše stvari sam doživio na sceni i oko scene. Nikad ga neću napustiti. Mislim, to je uvek povratak kući. Jel se ti ne raduješ? A evo, radujem se. Samo što sam ja od onih činovnika koji po 5-6 godina provedu u istoj klasi, pa mi nije baš najjasnije kako to njemu tako lako ide. Pa nisi ti, Vladimir. Pa nisi ti, Jovanka. Selio sam se opet sad skoro 20 i neki put od kad sam u Beogradu. A dva puta sam po 3 kontejnera punio nekih uspomena, nekih materijalnih... mislim, kad naiđete na to, nasmijete se, ali vidite da je samo... Imate ga tu, mislim... Sad sam se opet sveo, mogu se preseliti za 2 sata, ko student. Imam knjige, ploče i garderoba, ćao. Ali moramo da se lišavamo toga što nas ne čini. Jer čini nas, valjda, ono što smo i ono što radimo i ono čemu težimo, a ne ono što imamo i što... Dame i gospodo, ovo što smo sada videli je ništa drugo do jedno agresivno, divljačko i bezumno vređanje mog klijenta. A pogledajte njega. Pogledajte njegov lik i njegovo telo. Pogledajmo tu izmučenu ljušturu ispod koje, verujte mi, živi jedna topla duša. Ideja da si u mravinjaku i da si jedan mravić koji danas ima jedan, sutra drugi zadatak, to je sloboda. Nije sloboda, ne moram ja ništa. I onda kad dovoljno dugo ne moraš ništa, onda obavezno dođe neki čika i kaže, sad ćeš da vidiš kako moraš nešto. Srećnim i naspijanim čini, recimo, Badnje jutro, dvopek, beli luk, aleva, paprika, neki čaj i dobar Disney crtani na TV-u. Naravno, Jorgen. To bih volao da može da traje malo duže.